Jedni će reći da je to snobizam, drugi da je nasušna potreba, ali svakako nastojanje čoveka da jelu približi odgovarajuće vino datira još iz srednjeg Rima. Odgovore na sva pitanja vezana za uparivanje hrane i vina, kao i savete, daće nam najbolji somelijer Balkana Vuk Vuletić. Danas smo posetili njegov restoran u Beogradu i jedva čekamo da sa vama podelimo tu rapsodiju ukusa. Idemo zajedno. Dobar dan, momci. Dobar dan. Da vidim da uživate. Neću mnogo da vam smetam, ali moram na kratko da vam ukradem Vuka. A kad je takva situacija? Kad je tako, ono, nema boljeg od vas da ga ukradem. Nema tu odbrane. Nema. Vuče, domaćine, prošli put smo se družili u jednom drugom restoranu, ali sada smo na tvom terenu. Izuzetno mi je zadovoljstvo da je tako. Svako ko samo malo iznad proseka poznaje vinsku scenu ili posećuje vinske događaje, dobro zna ko je ovaj gospodin sa moje desne strane, Vuk Vuletić, naš najbolji sommelier, odnosno najbolji sommelier Balkana. Vuče, dobro mi tebi došli ovoga puta na tvom domaćem terenu, kao što sam rekla čim sam ušla. Poslednji put smo se družili u jednom beogradskom restoranu, ali sada mi je posebno drago jer se dosta toga promenilo za tih par meseci. Osim toga što smo prešli na ti, u prvoj emisiji smo bili na vi, sada smo se već bolje upoznali i opustili. Preko toga da si ti otvorio u Beogradu svoj restoran, gde smo danas i gde ćemo dati odgovore ljudima na sva pitanja koje ih interesuju, a vezana su za uparivanje hrane i vina. Apsolutno, dobrodošli u naš restoran i tako je, ovde smo već nekih nekoliko meseci, gde radimo na tome da naši gosti dobiju jedan savršeni užitak, jedno uparivanje vina i hrane i za samo ljubitelje vina koji su došli da se opuste u čašu vina, a i za ljude koji su došli da popiju čašu vina uparetone sa nekim jelom ili samo da jedu ili šta god. Mi smo tu da zadovoljimo sve te neke potrebe koje naši gosti imaju. Šta ja dobijam za dobrodošlicu? Jedan lep enošavac iz Španije, vinarija Raventoš i njihova onako Rose Denit 2020. berba je mlad Rose Penošavac koji smo ovako prezentovali u ovom jednom toplom danu da nas malo osveži pre nego da što krenemo dalje. Šta piju najviše ljudi? Pretpostavljam, s obzirom na lokaciju, da ima dosta i stranaca. Šta piju stranci, šta piju Srbi? Jer verujem da se razlikuje taj ukus. Tako je, pa uglavnom ljudi koji su iz inostranstva vole da probaju neka domaća vina. Vole da piju srpska vina, domaća vina, traže neke preporuke, vole da probaju autohtone sorte, neke sorte koje su karakteristične za naše podneblje. I to je normalno, naravno, i mi se trudimo da imamo ta vina i da im prezentujemo. A naši gosti, opet s druge strane, već su onako piju stalno domaće i sve i onda onako vole malo da probaju Italiju, Španiju, Francusku, neki novi svet, Argentinu, Južnu Afriku, Australiju. Tako da ima svega. Naša vinska karta naravno jeste bazirana na domaćim vinima, negde oko 50% celokupne karte je na srpskim vinima, dok je ostatak ceo svet. Tako da imamo, da kažem, glavnicu domaćih proizvođača, ali opet i malo Italije, Španije, Francuske, Novog sveta, Nemačke, Austrije i ostalih zemalja. I trudimo se opet da, pogotovo opet kažem mojim uslovima, da ponudimo dosta vina na čašu, kako bi ljudi koji su došli na ručak, nemaju puno vremena, ne mogu da otvore bocu vina da uživaju, nemaju ni vremena, ni uslova, da im ponudimo da popiju bar po čašu vina, da to vino bude vrhunskog kvaliteta, da bude posluženo u pravoj čaši, na pravoj temperaturi. To su neki naši motivi kojima se vodimo da to bude kako treba.
Ovo je vino iz Španije. Pre jedno dve nedelje posetila sam Španiju i razgovarala sa jednim tvojim kolegom koji mi je savjetovao nekoliko različitih belih vina da popijem. Ne znam da li sam ja patriota ili prosto mi nije pogodio ukus, ali ja sam nedo čekala da dođem u Srbiju i da pijem naša bela vina. Neki ukusi na koje smo mi navikli, opet ostaju na nekom našem DNK i mi tražimo te ukuse i kad odemo u inostranstvo, mi tražimo da budu to neki ukusi na koje smo mi navikli. Da, što slični naš. Što od detinjstva, što negde u nekom periodu razvoja. Mi te ukuse tražimo ceo naš život i tako da je normalno da, mislim, ti si ovde, navikla si na naša vina i onda si dobila nekad neke druge sorte, drugačiji stil vina i bilo ti je čudno. A premalo je bilo vremena da prihvatiš sve to onako odjedno. Da, imam još jednu zanimljivu priču, imam jedno iznenađenje. Posle Španije sam otišla u Austriju i tamo sam dobila jednu bocu vina gde je čovjek skinuo etiketu i rekao mi je da probam vino i da pogodim koje je, što ja nisam učinila jer mislim da nisam dovoljno stručna. Pa sam ja to vino ponela da mi ovaj stručnjak pored mene malo pojasni. Dobro, vidjet ćemo posle koje je ovo vino i s obzirom da nema etiketu, niko se neće naljutiti, zamolit ću te da ga... Prezija juneća i jagnjeća, sve pomalo, onako je zanimljivo za svaku gosta da proba. Hoćemo da uparimo neko jelo sa nekim vinom? Pa kako ne, moramo nešto da uparimo, zato smo došli. Šta je tvoj predlog? Pa hajde, evo, ja bih volio da izaberemo jedno glavno jelo i da napravimo jedno onako smisleno uparivanje sa nekim vinom i da to bude onako... Da kažem, da vidimo da ti budeš sudija, da kažeš da li je to dobro ili nije dobro, ili da li je to u redu. Mada ja imam bezgranično poverenje u tebe. Hvala. Šta god da ti odabereš, to će biti pun pogodak. Ja ću izabrati i vidjet ćemo da li ćeš uživati. Dogovoreno. Živjeli. Živjeli.
No, belo vino sa ovom salatom. Pa mi je zovemo verano salata, to je na verano znači na španskom jeziku leto. I jedna letnja salata i puna je onako svežine, ima u njoj, ima, naravno bazirana je na ovim velikim L1 gamborima, ali takođe ima u njoj malo i manga, i avokada, i mix zelenih salata, malo čeri paradajza, dressing na bazi indijskog oraha i cijela salata je servirana ovako kao što vidimo u ovoj tortilji koja liči kao na neki cvet. Da. Da je, naravno, ako je predviđeno da se salata jede sa viljuškom iznutra, da se ova tortilja onako, da kažem, čupka i da se uživa u njoj malo jedan hrskavi element koji je tu da dopuni cijelu priču. I vino koje uparujemo uz ovu salatu? Pa uz ovu salatu mi volimo stvarno dosta da idemo sa belim nekim italijanskim vinima, pogotovo sa nekim autohtonim sortama kojih je Italija prepuna. I evo uz ovu salatu koju onako imamo gambora koji je onako dosta onako slatke strukture, sladak je, onako pun je, raskošan je, jedan pravi delikates. Volimo da idemo sa jednim vinom koje onako ima malo više i da ima i tele i punoće, opet naravno da bude u pitanju belo vino, tako da je izbor pao na sortu grožđa Fiano. I ovo je jedna od najpoznatijih, ako ne i najpoznatija, sicilijanska vinarija koja se zove Planeta, a samo vino se zove Kometa. Planeta Kometa, sorta grožđa Fiano, 2020. berba, vino sa Sicilije. Servirat ćemo ga ovu Chardonnay čašu, znači jednu malo širu čašu kako bi moglo da kažem da dođe do izražaja sav raskoš ovog vina. Vrlo je mineralna sorta, znači daje vina koja su puna minerala, slana vina, onako liče slana morska vina, jako prijatni kiselina, ali opet i lepe punoće koja će se odlično složiti sa nekom svežinom koju ova salata sama po sebi posjeduje, a opet hrskave kiselinu vinu će se spojiti sa ovom hrskavom tortiljom koju takođe imamo ispod. Salata tip, ali ovo je za desetku. Ba, mislim da trudimo se da i oni koji nisu ljudi koji bi poručili obrok salatu u restoranu, da uživaju našim salatama i da ne budu dosadne, da budu onako drugačije, ali ako ne neki način i salate za gurmane. Ajde. Nego, s jedne strane me brine što ti ne jedeš, a sa druge strane te razumem, koliko dnevno provedeš sati ovde? Pa ja sam ovde po ceo dan i onda sve gledam ove tanjire, meni je najzanimljiviji deo dok smišljamo neko jelo. I onda ga ja konstantno probam i onda kažem malo ajmo, malo ovo, malo ono, više ovoga, manje onoga. I onda kad osmislimo neko jelo i kad ono postane to je to, ja ga više nikad ne pojedem. Nikad ga više ne pojedem, znam da je preukusno, znam da je to. A ne, više, ja na oko vidim, kad nekog se baviš ugostiteljstvom neki duži period vremena, naučiš da ja samo kad pogledam panjer, ja znam i da li je hrana dobro pripremljena, da li je sveža namirnica, da li je dobro, nije dobro, tako da ja znam da je ovo odlično. Šta te ljudi najčešće pitaju kada dođu ovde? Što ovi što se razumeju vina, što ovi koji su potpuni laici, ali žele da probaju to što im ti preporučuješ na dnevnom nivou? Pa obično više mi pitamo nego oni obično dođu ovde da uživaju i kažu poslužite nam šta vi mislite da treba i dajte nam da popijemo šta vi mislite da treba popijemo. A ja naravno znam većinu naših gostiju šta vole da piju, koji stil vina, koju hranu, da li ima nešto što jedu, ne jedu, da li su alergični, nisu, tako da naravno da to ne bude samo neka preporuka na slepo, nego bude preporuka na nekim prethodnim i predašnjim iskustvima koje smo imali sa tim gostima i
obično pogodimo. Obično pogodimo i unosimo puno emocije, energije, ovaj posao, a restoran je stvarno jedna emocija, jedna energija i to se i gosti to osete, ja sam siguran u to. Gosti osete da stvarno želimo da im, mislim, da im prodamo kvalitetan proizvod i da im prezentujemo nešto što je kvalitetno. Ja kažem uvek i ljudima u servisu i u kuhinji, nema veze ako sam ja to kupio, možda desi se greška, mislim, ponekad ako vidite da to nije to, ako to nije savršena kvaliteta, nemojte dati gostu, poješćemo mi, mislim, ono, bacite, poješćemo mi ili šta god, samo nemojte da ode do gosta. Da. Da ode do gosta, da li je to domaći paradajz koji svakodnevno kupujemo i poslužimo našim gostima, da li su to gambori, ramsteg, ćevapi, bilo šta, znači želimo samo namirnice vrhunskog kvaliteta, a ako to nisu, ne želimo, znači naravno pravimo greške u nabavci, mislim kupimo nekad nešto što mislimo da je dobro, u stvari nije baš tako dobro, ako se tako nešto desi, ne želimo to da to dođe, da to dođe do gosta i radije ćemo biti neki dan bez tog jela, nego da ga imamo na nivou koji nije naš standard. I za sam kraj, da li se i koliko menja svest ljudi, to sam te pitala i pre nekoliko mjeseci, ali pitat ću te i sada, da li se menja, koliko se menja, šta je to što bi ti voleo da se desi na vinskoj sceni Srbije? Pa sve ide u pravom pravcu, mislim, puno se menja. Ja kad pogledam, evo sad sam nekih 8 godina u Beogradu, mislim, mnogo toga se promenilo u smislu od prisustva vina na tržištu, znači šta danas imamo, šta je bilo tada, do toga šta se nekada pilo, šta se pije sada. Evo, ja uvek imam neke primere koje volim da kažem, naš restoran radi, evo sada mi sedimo, sada je negde 2,5 meseca kako poslujemo, neka najprodavanije vina u našoj zemlji sigurno i u Beogradu od belih vina, to je sigurno su bela vina od Tamjanike. Od crvenih vina, to su definitivno no, vina iz Pulje, znači neki primitivo. To su vina koje se jednostavno traže i prodaju apsolutno u abnormalnim količinama u gradu, ali evo, na primjer, u našem restoranu, iako imamo ta vina, nije sada da ih mi nemamo pa da se da to ne prodaju, imamo ta vina, ali evo, na primjer, za 2,5 meseca mi smo prodali 2 boce Tamjanike i 1 bocu primitiva iz Pulje, tako da menja se mnogo. Znači, Pinot Noir, Riesling, evo Fiano koji mi sada pijemo, znači neke sorte grožđe koje su apsolutno bile van radara u prethodnim godinama, danas su tu, ljudi danas uživaju njima i danas nekako po meni sve više i više ljudi se otvaraju ka tome da probaju nešto novo, ne beže od nečeg novog. Nekada im se svidi, nekada im se ne svidi, naravno to je normalno, ali su otvoreni su za, evo, daj nam da vidimo, iznenadi nas, da, daj nam nešto novo da probamo i to je to. Šta je najviše u trendu? Pa, mislim, meni uvek u trendu, najveći trend je da pronađemo najbolja vina sa pristojnom cenom, znači vina koja su savršenog odnosa cene i kvaliteta, znači vina koje nisu previše skupa, koje su pristupačna, da svaki gost može da ih popije, da ih proba, a da su spektakularna vina. Meni je to, mislim, kada na tako nešto nađemo, naravno, bilo koje vino sada koje košta 5, 10, 15.000 dinara, naravno da je odlično vino, ali da nađemo neko vino koje će biti, recimo, u restoranu 3,5, 4.000 dinara, a da bude spektakl, to je neka naša misija i tome težimo. Da li je teže biti ugostitelj ili najbolji sommelier? A teško je jedno i drugo, ali ugostiteljstvo je posebno teška delatnost, to je stvarno jedna disciplina koja puno troši čoveka, ali mislim, ja iskreno uživam u tome i to je moj poziv kojim planiram da se bavim do kraja svog života, tako da jednostavno to je to. Jeste teško, ali mi ga volimo. Hvala ti na izvenom vremenu, nema hvala čemu. Ti na odličnoj hrani i na divnim vinima. Hvala na posjeti i svrati da nam opet. Uzdravlja.
Nama hedonistima malo za sreću treba. Nakon fantastičnog dana provedenog sa Vukom Vuletićem i njegovih sjajnih preporuka za uparivanje hrane i vina, došlo je vreme da se rastajemo. Za sam kraj, preporuka njegovog restorana Pino je gulaš sa njokama i ovoga puta ne vino, nego pivo. Umetnost u čaši je umetnost u čaši. Ja vam od srca preporučujem da i narednog utorka u dobro poznatom terminu od 16.40 budete uz vašu Agroteleviziju i još jedno izdanje emisije Umetnost u čaši. A ja sada da se bacim na ovo jer mi je cheat day.